Čovjek koji je vratio smrt, rat i ratne zločine u Evropu, poskupio cijenu života na cijelom planetu te doveo svijet na rub nuklearnog sukoba. Čovjek kojeg nazivaju Hitlerom našeg doba. Danas praktički sam slavi dan pobjede nad fašizmom. Petar Pankota. 1, 2, 3, 4 izgubljeni. Za Rusiju, za naše doblesne i vooruženne sile, za pobjedu. Ура! Ура! На параді на Червоному торгу російський президент сународняцима наставля мазати очі. Проти нашої родини вновь розв'язана настояща війна. Но ми дали отпор міжнародному тероризму. А терористи су, наравно, западне глобалістичке еліта. Стравлюють людей і розкалують общество. Провоцирують кровавые конфлікти і перевороти. Сеют ненависть, русофобию, агрессивный национализм. Уничтожают и семейные, традиционные ценности. Да Путин за рат обтужує Запад не ништа ново, али да на највећи руски празник у себе нема никога него 7 аутократских вођа бивших советских република, то јест. А честитке му даје само други диктатор. Тангшинва Росија гундева имминеге даси анбон дегоун чонтузок инсарел поринен ба입니다. Мимоход којим руска војска иначе показује мишиће, доказује да њезина моћ итекако копни. Није било прелета авиона, а уместо десетака тенкова лани, ове године само један, Т-34, relikt iz Drugog svjetskog rata. Istodobno o Rasulu u vojsci sve otvorenije govori i vođa plaćeničke skupine Wagner, koju se doživljavalo kao svojevrsnu Putinovu privatnu vojsku. I rybak ne ljubniju s glavom, i pojedemo, jesli zadaće staviti se čez žopu, to soldat, on uhodi od zakopov, потому što bezpovezno погибати не нужно. Но солдат не должен погибати из-за абсолютной глупости его руководства. O tome kako je 15 mjeseci rata osakatilo rusku armiju, u Moskvi se šuti. Zato ukrajinska vojska objavljuje svoje podatke prema kojima je do sad ubijeno više od 195.000 ruskih vojnika, uništeno je više od 3.700 tenkova i gotovo dvostruko više oklopnih vozila, te po 300 aviona i helikoptera. Osim Ukrajincima, Putinova specijalna vojna operacija tako nanosi ogromnu štetu i Rusima, ali i svima ostalima. Treba reći da je nevjerojatna sličnost između retorike koja se zadnjih godina i zadnjih mjeseci čuje iz Moskve s onom retorikom koja se 30. godina mogla čuti iz Berlina. Radi i ogromnu štetu svijetu, radi štetu demokraciji, radi štetu ekonomsku, radi štetu sigurnosnu, jer nije isto kada probleme radi nekakva mala zemlja sa slabim kapacitetima vojnima ili kad to radi zemlja koja ima najviše nuklearnih glava. A drastične korake može izazvati svašta, pa i prošlotjedni udar drona u Kremlj koji je Moskva odmah nazvala pokušajem Ukrajine da izvrši atentat na Putina. S druge strane, činjenice da je invazija na susjeda poremetila globalne opskrbne pravce, da cijene hrane zbog rata rastu posvuda, a da se zbog nestašice žitarica u Africi već gladuje, Putina očito ne dotiču. On se sada ponaša kao tipični diktator. Već je predugo na vlasti, okružen je ljudima koji mu klimaju glavom, nitko mu ne može uputiti otvorenu kritiku i on se u tome učvrstio. On jednostavno, pitanje je kako on uopće više normalno funkcionira. Optuženik za ratne zločine pred Međunarodnim sudom svoju je sudbinu, a onda i sudbinu svoje zemlje vezao za rasplet rata u Ukrajini. A dok po Crvenom trgu paradira i lancer interkontinentalnih balističkih projektila, u njegovim rukama i sudbina čovječanstva.